Ekonomski patriotizam se ogleda u tome. Znači, odustanak dalje puta u Evropsku uniju, uvođenje carina za svu robu koja može ovde da se proizvede. To je jedini način da bi se pokrenula domaća proizvodnja. I davanje pomoći nestrancima ne ni ravnopravni da budu sa strancima naši, nego davanje pomoći svakom domaćem proizvodjaču, poljoprivredniku. Šta mislite, šta bi se desilo kad bismo 10.000 evra dali jednom poljoprivrednom domaćinstvu ili nekom povratniku ko žele se vrati na selo, nekom mladom čovjeku ko želi da zasnovi porodicu i da živi od toga? Koliko bi... Koliko je dato strancima, a rekao smo da nemamo nikakve koriste od toga. To je ekonomski patriotizam domaća ekonomija ekonomije po našoj meri ne po meri stranaca e, zato vidite zašto mora da se odustane od daljeg puta integracije u evropsku uniju uzgled rečeno 2017 biće i referendum u Velikoj Britaniji o izlasku u Velike Britanije iz evropske unije evropska unija odavno od više nije raj ni za koga vidite šta se dešava i kod njih a, um, ja sam još davno rekao da naš put u evropsku uniju meni liči kao na nekog mladića koji je zaljubljen u devojku a ona ga neće I nikad neće da ima, samo mu postavlja uslove koje mora da ispuni. E pa, moraće i ta devojka da se osjeća jednom zapostavljeno šta kad Srbije odluči da neće više Evropsku uniju. Malo će da se ljuti, ali moraće tako da prihvati. Ali mi, nažalost, ove nekoliko godina privreda je uništena, prezaduženi smo i e, politička neutralnost više nije moguća neki na političkoj sceni zagovaraju političku neutralnost, shvatit će i oni, kao što su shvatili da ne treba da idu u Evropsku uniju, sad kada govaraju političku neutralnost, shvatit oni za neku godinu, ali uvek kasne sa tim shvatanjem, da ne možemo da budemo neutralni ako neko ne garantuje tu našu neutralnost.